Aj, mi imamo gosta. Mi imamo gosta, ljudi. Dosla Nojica sa nama, Mara. Da kuha. Gdje si ljepotice? Ajmo sad, dok i ne možeš gore? Pa ne možeš noa gore. Pa šta ću ti ja ovdje kad ja ti ne mogu ništa tu pomoći? Jesu mi ovo malo krivi, Bože. Mi ti sijeć te... Pa ako smo krivi, jesmo. Pa ti treba da filozofiraš, e zato sam ja tebe zvao. Aha, dobro. Jel ove jabuke? Oš jabuke? Idi operte jabuke. Dragi, neću te. Te ćeš? Nisu kisele. Ko, gdje piše da moraju biti kisela? Zato što treba da budu kisele. To ti mene hoćeš da ove uvališ jer su preka. Pa stoji tu, ima baciću i bježi. Daj, pomiješat ćemo. Eh, ljudi dragi moji, aj Mira će se malo s vama ispričat dok ja ovo... Izvini, ja ćeš oprat to. Dok ja ovo odem oprat. Joj, buđe. Ja ću jednu zapal do... Ma nećeš mi pušiti u videu sad! Ma hoću! Nećeš! Ajde! A Mira nećeš! Ko te pita? A Mira nećeš! Hoću! Stvarno kakav primjer daješ? Pa šta me briga? Kome dajem? Nećeš mi pušiti u videu sad. Kome dajem primjer? Nije to ništa strašno što ja radim. Ne drogiram se. Bože se, čuvaj. Hajde, ljudi, aj ko si može. Ali kad vidim cigarete, ja bi se... Ne znam ni sam šta bi, ali... Pa ti ne znam, ti imaš neke druga zadovoljstva. Neko voli da puši. Šta ti tu imaš primjenu da stavljaš? Niko ne može da mi opravda pušenje cigareta. Eto, niko. Pa dobro, ne može tebi. Šta, baš nekog ko puši briga šta ti govoriš? Pa naravno, nije ga briga, ali... Pa eto. Ali ovaj... Ali nemoj niči i čeif kvarti. Neko voli da zapali, pa šta? To je apsolutno neopravdano pušenje cigarete. Evo, ajko skaže, mogu da opravdam, ali cigarete, zaista, da sebi neko šteti zdravlju, ja ne mogu da vjerujem da to neko radi. No, pa umrijet ćemo, hajba, ako puši, ako ne puši. Ajde ba, nemoj me, kad neko to kaže, ja bi dobio nijedni slom, lagani. Kako god, ljudi moji dragi. Danas sam predstavio jedan recept, koji ne znam, nisam nikad probao, ali sam ga jeo u jednom restoranu i ja se oduševio. Šta ti je kora, jabuke? Ne. Nego? Kora su mi ovi svi. Ovi svi ovo. Čitao to, da? A nije bolje. Ne, nego mislim, ne sjeckaš ništa, ne meljiš. Sjecka, kako ne. A ko će tu sad sjecka? To sjecka nožem. Pa će si uzeo to, što nije daska. A to je daska. Ljudi, to je toliko bilo ukusno. I na vrh svega toga ide sladoled. Spektakularno. Gdje ti spadali jer ja sam ti pojela sve? Stvarno pojela? Jesi pojela sve? Sve si pojela? Budeš li to uradila? Budeš li to uradila, Stašić, boga mi ti ne kupiš na benzinsku? Boga mi je! Ako si to uradila. Ko ne bi sad dobio nervni slom? Papija. Ja sam te ja tjero da je... Evo, sve trčim. Sve trčim. Hele, me se, ljudi dragi, iznervirala me žena sad momentalno... Položću vozački u 70. godini. Hoću boga mi. Pa eto, hajde boga mi. Ja bi volio to više nego ti. Menika, šta treba, a ti, Amra, idi na taksi i na autobus. Kad si me odveo u Bučku kako sam na Bolonju? Nikad. Zašto bi te vodio kad ima... Pa što me ne bi vodio? Ja bi tebe vodila. Zašto te vodio kad ima autobus, draga? Pa šta? O majko... Plaća se i to, nije to džaba. Pa? Pa jer ti nije tretiš autobusom, nego meni talt auto i vremena i goriva. Kako god, ljudi dragi, eto mi se isvađa smo pred vama. Tako izgledaju naše svađe. Srećom pa su svađe sve oko ovakvih gluposti, ali mrzim kad tako ja nešto pripremim. I onda ja sad to ne mogu da uradim kako treba. Sad je napojela ono sve što valja i ostala samo ono bijelo meni. A nek sam, šta? Pa kao bi ovo sad... Ovo sam očekao, sladoled vi ste ga dali. Ja, jadna majko, baš mi te žao kako si ti mogla da ne pođeš sladu. Šta? Pa šta ako si dobila? I sad to znači šta? Da je ovo sve opravdano što si uradila, evo. Trebala sam sve to pojest. Pa ne bi me iznenavila si to uradila. Razmišljala sam... Vidim ja, ona danas ništa ne jede.
Neću ja, kaže, neću ja da jedem mišiće. Ma nije, ja sam... zato si pojela cijelu zijelu sladoleda. Ma nisam, ja sam to kad sam malo ležala i gledala seriju ustala. Baš si malo pojela. Pa nek sam, da sam sve pojela, šta? Pojela pola. Pa šta? Dragi Bože. Dragi Bože. Da li sam ja njoj to pojela? Gorlo. Donesi mi opet od papije. Hoću, hoću. Donijeću ti. Joj, teško ženi koja nema položen vozački. Slažem se, zato si trebala polagati na vrijeme. Teško ženi koja nema položen vozački. Čekaš da se druga šnjuha vozi. A šnjuha ne može ni do Binga 200 metara bez auta. A meni kupio biciklo, kaže, evo ti biciklo. Pa kupio bi ti auto da si ovaj položila. Pa au! Sad ću ga polagat ako ćeš mi kupit auto. Pa kupću ti neko za 2000. Pa šta je to? Ne mogu ni do Binga doći, stalo bi. Zatrokiralo. Fiat Uno. Neću, hvala. Kupio bi tako nešto. Da ne treba. Za bolji. Mi za bolje nisi, jel? Da vanem probam ovu jabuku jednu, da ne trugne. Pa nema, mogu uzeti ovu. Pa su trugla. Neću, nekakva gnjila unutra, neću. Evo ti probaj, hajde. I to pura. Nek sladoled nije ko pura. Sad je ono sve. Pap, ide da nazovem papi. Ko? Ako ne bi ovu kutiju bolje... Ide da nazovem papi. Sramila bi je sad zemlja. Zemljotres bi bio. Reći papiju, ako radi, sad ćemo... Pa gdje radi? Bona radi... Ne mogu kasno sad da ga zovem. Eno, gore. Ne mogu kasno da ga zovem sa 10 sati. Ne spava, on ima dijete, malo plače. 10:15, ne mogu da ga sad zovem. Znači, radi nedjeljom do 3 sata. Ili do... Ne, do 6. Ja bi oko 3. Joj, ove jabuke, ljeve drage. Da ti je sad sladolina. Joj, što bi sad sladolina. E, gledaj, dakle, vedro. Pa šta ću gledat? Sad će papi da nazovem. Papi, inače, ljudi drži najbolji sladolina Tuzli. Idem u ređe, stanu i nek otvori. I mi smo se sprijateljili među vremenu, papi je super drag. Joj, sad spava čovjek, moj misli. Ma gdje će spavat, bolam? 10 sati! Ma kakva, neka je 10. Jesi zaspo? Nisam, brate, evo me neki film se je pustio, malo ležim od nas. E, sad sam se sa Mirom gušio, ja sam upravo siti sad u videu. Znači, ja danas uzavam u pistaciju i sad mi, kaže na meni, haj kasnije snimamo večeras video, kaže mi, haj, nema problema. Ja došao sad, kaže mi ljudi, na ovo ide na vrh sladoleda, išao sam nas kod papija, kaže, na koje je, je ono što sam ga ja pojel? Frajerka je pojela, i to pojela samo pistaciju, ostavila ono bijelo okolo. Žena nije normalna, ja dobijem ovdje nervni slom upo videa. Ma ja, šta ćeš, ma šalim se, bolan ja, sa Mirom malo, ma nećeš, ima nešto je ostavila, neku je sirotinju ostavila, čisto da ne budu... Dragi Bože, žene, kaže ona, sada ima, sad bi sramila još jedan. Ma ja, šta ćeš, ma deba, bježi papi, samo sam zvao da ti kažem to, eto, u videu si, pa se čujemo mi sutra. Ajde, hvala puno. Ajde, čao. Ljudi dragi, i meni papi otvori, ja sada sam njemu rekao, ajde otvori papi, on bi rekao, može mi jesu. Takav je to jedan divan čovjek. Joj, dje nije papi, dje bliže ovdje, reći mu neko ovdje otvori u Bingu ovom. Nego papi živi, nisam sve ovo posjekao, nisam. Nego papi živi, na drugom kraju grada. Dje, u Malohama. Tako joj, da... reci mu neko otvori ovdje u Bingovom poslovnom... Napravit ću nešto, ne mogu da pričam sad ništa. Ovdje, ja? Ma neću da ti pričam sad. Dobro, ne moraš, jel blizu? Ni.
Napravit ću nešto da bude svima dostupno. Eh, ljudi dragi, ja sam izrezao orahe i... Vozački ću jako lagan. Sad ću ja uzeti testove da učim. Ja hoću tako se znam. 300 puta. Moram još, malo mi ovo. Malo brožica ide u to sve. To neće biti malo, ha? Kako malo? Inače, to su pravi, ovo se pravi u nekakvim ovakvim izdjelcama i onda to bude fino zapečeno, šta ću kad nema. Mislim, nema... Pa staviš i to peć? Sve u vidu rijedno malo. Nego nemamo male ovako vatrastalne posude. Ja ovo su slatke jabuke, a gnjile, ne valje ništa. Ja ću staviti malo agavinog sirupa iz DM-a. Dobro je, malo sačestiti grožđice. Na ovo, pa ovo sve zdravi recept. I, ja ne znam da li da gulim ove jabuke. Ja što ćeš ne gulit, kako ćeš tako? Zapinjat će pod ustima. Slavili zato ne zapinju. Kupit ću ti sutra, eno ti 20 maraka kupi, nemoj mi samo brojati. Nije to kupovini. Nego o čemu je, što sam pojela? O tome što nisam sad planirao da će to tako izgledat, katastrofalno. A nisam ni ja znala da ćeš ti praviti to, šta? Ja si znala. Nisam znala. Pa znala si da bi ja donio više stavljala da se jede. A to sam uzao baš za ovo. Oj, majko moja, papi, napravim onu kantu jednu čitavu. Nek se dobro najede. Nek se uhelači. Aj ti ovo rendaj dok ja ovo. Kako ću ti ja rendaš? Ovom držiš, ovom rendaš. Ajde. Izvoli. Tako da, ljudi dragi moji, mi se i posađa smo i svinja smo u jednom videu. Nije baš šalim, mislim, malo ne sađamo da mi je tako baš... Jel ide i ona čokolada bila? Se gori sađamo. Ne ide, to je za drugi recept. Češ i to da pojedeš? Neću. Vjeruj da ima čokolada. Eno i oni što smo iz Lidla donijeli. Nisam ni okusila, ne mogu. Uopšte nemam želje. No jako ti voliš samo ove šoklize stare. To, zato imaš želje, vidim. Začim, ja. Za sladoledom. Evo, zove šoklizi. Ja, dragi ljudi moje. Pa koga ne voli? Koja papije sladoled ne voli? Ajde. Biće da otpam papije sladoled i drugim gradovima. Pa i treba da bude. No, o tom potom. Vidim kakve su jelke. To da im korao. Šta to, treba da uđe i u objekte. Nema još toliko kapacitet. Pa zato treba da proširi. Nemoj da li jabuke, Bože, prosti. Ne voljaju, nemoj tesni. Dobro. Uglavnom, idu malkice nakisele jabuke. Ja uzem ovu veliku nožinu da ovo... Joj. Da ovo radim. Ovo ide realno manji nož. No dobro. Ja ovaj 10 ljudi kad sam probao. Ja se oduševio. Kad sam prijatelj, mama neću ja da jedim, ba kad sam probao. Oh my god. To može, ja samo ko ima zube, ko ima protezu, ne može. Može, svako. Što ne mogu. On isto mljeveni oras. Pa? Izvolite. Daj da ja to. Neću, sad stani, pusti. Kad si me nagodio. Ja se ne znači ovo biti približno onome što mi ja. Daj da ja, spala si mi. Evo, stani. Pa tu ću trebati više jabuka, izgleda. Ovo sve. Da li da stavim malo limuna ovo? Šta će ti limun, da bude kisao? Eh, ovaj ćemo 10 večera da jedemo. Evo. Ja sa sladoledom, a Mira bez. Boga mi neću. Boga mi neću. Nemo nam više sladoleda da ušu. Pa ne moraš ti pojeti ono sve sladoleda, po kante one. Pa pola ti, pola ja. Pa eto. Mislim, pola ti kutije, pola ja kutije. Pa nisam ja pojela pola, ba nisam, boga mi pojela pola. Evo, ovo je dosta sad. Da ja ovo istresem. Znači, pa ju imamo već dovoljno. Hajde, ja već da još. Da ja sad to. Ne možeš to, nemoj dobro da ti spada. Ližem nokte pa onda, ali hajde, ja mi ćemo je samo kuće. Što imaš ti da kažeš, Amira? Šta ću reći? Inače, ljudi, mi dok ovo budete gledali, mi ćemo biti u
kofr. Vjerovatno su slobodni listi. Imamo amirona pregled, tako da moramo otići do gore. Nije pregled, kontrol. A šta sad posle ovog? Reći da se stešno. Jel idu fizikalne? Pa vjerovatno. Joj, voda svaki dan. A mogu li ja online tu ići? Ne bih znao, znaš se reći s kimom, sve gdje možeš, pa možeš. Tako da, eto drugo. Dobro je, dobro je, ode košpa dole. Sad ćemo vidjeti kako ovo reći. Znači, ne treba se ovo, koliko sam ja skonto, ništa puno peć, nego samo malo da se ove jabuke zagriju. I da se ovo sjedini jedno s drugim. I to je to. To je onda sjajno. Ajde, dobro je, ba, počet će rendat prste. Pa moramo na... Vidiš, evo. Sve da uštedimo, hajde, evo. Pa neće se nikog ušati jedne košpe. A vidi dole, što na sve strane mu pada. E? Znate ljudi kako je kod njega? On kad mu šta ispadne, neće sad je da podigne. Ma nemoj. Ma nemoj, da neće. Sad si je onda ispada ti kaže ne vidim. Ja vidim čorava. Pa ja imam dijatriju minus 2,5. Jok, eto ti imaš, a ja ne imam. E? Dobro. Idemo ovo stavi da se ispeče. Malo samo. Pa nije malo, mora se tu ispeć, ba ta jabuka. Što se peče? Pa hajde. Evo ga ljudi. Pa onda dolazimo sa finalom da vam pokažemo kako to izgleda, da je to stvarno tako dobro. Može hajde li? Sad ugas. Može li? Ja. Hajde. Hajde. Ljudi dragi. Ja došao. I... Nadam se da je ovo dobro. Evo sad će i Amira da pođe. Otišla je Amira po sladoled. Hajde da vidimo kako je ovo. Daj, jer. Šta će ti to tamo? Ko je? Pa će mi ću izvjeti. Šta će mi to? Nisam ti šla dole. Da vidimo kako je ovo, ljudi dragi. Jel to ono što sam ja probao? Da, da vidimo šta je. Da, ajde, jer. Neću toliko, šta će mi ovo ovako? Izvadi ovo. Ma hajde buna, jer si... Sad ću ja ovom kotlečom, hajde. To je dobro da... Neću ja ovo volko bolan, ne mogu. E, koliko je zaslužila sladoleda, evo je veliko. Ma ne moraš ni toliko, hajde. Boga mi, nije ovo loša vira. Samo, malo bi mogao još nešto staviti u ove jabuke da budu... Pa što mi stavi na ove vrele da mi se istopi? Pa još vidim vrele. Ali je zdravo. Šta kažeš? Odlično. Sada ću vam pokazati kako to izgleda. Nije, sve zdravo. Ujutro ima da ideš. Ako Bog da. Ako Bog da inša. Pukom će biti što. Iako hoćem. Pa što? E? Ja li još sladoleda. Ima u tom stomaku. Ispada ti! Ja ću pokupiti što mene ispadne. E? I ljudi, na to ide ovaj papijev sladoled sa pistacijom. I da vidimo da je to blizu onoga što mi ja jeo. To je to. Ja bi ovo još malo zapekla. Bilo bi suho. Zalili bi jagdom. Pa nije to fazon. Ali da bude zdravo. Top. A da ja sad. Kako je? Kako je? Odlično. To nije sad neki spektakl. Lijepo je zdravo. Ali zdrav i brz dezert. I kaloričan. On što je kaloričan? Ha?
Sve kolače. Ima sve jake sastojke, orasi, roždice, jabuke, avokado onaj, sirup. Gava. Gava. Moja ocjena je za ovo 8 od 10. Moje, boga mi 10. Aj. Odlično, svaku nam noć ovo pravi. Moram reći Bida ovo napravi. Fina. Fina. Napravit ćemo kada vođe ovdje, ne? Ali nešto mi fali, ovdje koji imamo vode na sto. Ona je sve oko limuna. Mogu si naranđena sjeći. Kako kod ljudi, sjajno je. Probajte, sjetit će vam se. Što je najbitnije, brzo se pravi. I nije... Ovo je bolje od bilo koje kolača, zdraviji. Dobro. Meni je super. Eto ljudi, dragi. Hvala što ste gledali. Eto, haja, mi se je davilo sad. Pa sad čujemo. Ljudima ide voda na usta. Možete mi pričati da pa nije teško. Pa bolje da sam kućačom ovo jela. Pa hajde, probaj. Hajde. Pa tamo vam zagrabimo. Dej, kako ideš kućačom? Pa ne mogu duboka. Ćao, Juli. Hajde. Hajde, ljudima, i čao. Bye. Idi ugasi, ljudima će zazubica krenuti. Ugasio sam već. Onda vidim, Selma mi nešto piše, nešto im je gorilo. Gde? Ugasio. Gori na crvenu. Če na crvenu?